Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Magična varjača. Danas ću vam pokazati kako da na jednostavan i lak način očistite lisičarke ili bilo koje pečurke koje vam trebaju za pripremu hrane. Jednostavno i brzo i jako puno štedi vremena. Ove moje pečurkice ja sam prvo isprala onako grubo ispod mlaza vode. Zatim nalijemo čistu vodu, onako da je bude baš podosta. I sada ide magični sastojak, brašno. Otprilike na litar vode dodajte kašiku oštrog brašna i ovako to sve lepo promešajte. Pustite da to odstoji nekih 10 minuta. Zatim opet to lepo isperite. Ovdje možete da vidite koliko je već to čisto. Ovu brašnjavu vodu odsipajte. Pečurke opet isperite ispod mlaza hladne vode, odcedite ih i one su spremne za upotrebu. Evo ovdje možete da vidite kako one čisto izgledaju posle ispiranja u hladnoj vodi, čistoj hladnoj vodi. Ukoliko isprobate ovaj moj način, javite mi utiske. Prijatno!